Poštovani gledatelji, evo smo gore sad na pijace, nekad je vude vrvilo, a danas jako malo ima. Šta mi je tema? Tema mi je bebrinsko dojivo, pa da vidimo sad koliko snaše ima koje prodaju to dojivo, te specijalitete, sir i kajmak. Nešto je to sada ošlo, da ne kažem, k vragu, par snaši ima, je li to kriva država, je li to nešto drugo. Ajmo vidjeti sada, evo. Tu se nalazimo kod prve snaše koja je gore, snaša Bara Nikolčević iz Gornje Bebrine. Pa ona evo ima i sira i kajmaka i mlika domaćeg, jel? I mlika domaćeg, čak ima i slanine, joj što je lipa. Da ja nju pitam. Evo snaša Baro, pa šta je to da tako malo sad vas ima? Nekad je to bebrinsko dojivo bilo puna pijaca, a šta je sad tako malo? Pa nema ni krava. Kako će biti dojiva? Nema krava. Pa vidi, samo vas dvi tu de gore. Pa da. A ima neko dol morda? Pa ima. Ima i dole, znači more se i tamo i vamo prodavati. Pa da, more se. Ali još uvijek se isplati, jel? Recimo, koliko vi sad imate krava doma? Jel terate na pašu ili ne? Ne teramo krave na pašu. Mi imamo sada 5 krava u štali. A 5 krava i sve vi to dojite, jel? Da, da, nas dvi. Da. A snaja nijedna neće, a? Neće, snaje ponima i svoj posao. Aha, da. Evo, tu je s nama još jedna snaša iz Gornje Bebrine, Manda od Mate Bilog. Svi ju znate. To je isto jedna prava snaša. A kad je bila cura, što je bila lipa, i jaj, to se one... Pjevač, što smo znali. To se one i ona i Bara isto znale nositi, kicošiti. Evo, i ti imaš sira i kajmaka, pitao sam tamo snašu. Imam i čvaraka. Evo, i čvaraka ima. Čvaraka, uče sam to pila. Juče to pita. Jo, ja ću kupiti te čvarke, Boga ima. Isuse, pa evo njeha, pa idu gospodin, njeha kako da vamo ide. Neka gospodin, čeka ono, boj se korone, pa ona. Boj se korone, pa nema masku. Ne znam. A vi se ne bojite korone? Ja se ne bojim. Uvijek je li ima, jel ima sira i kajmaka? Gospodjo. Imate jaja, čvaraka. Ja bi baš sira i kajmaka. Možete probat. Morate li iznit malo? Da, malo. Malo da probam da ne gorči. Ma ne gorči, mi ćemo malo pošećeri, tako. Ako... Gust je, jel? Dobar je i gust je. Vidite. Pa ne znam, mi ćemo malo brašna. Brašna? Malo šale. Malo šale. Nećemo, gospođo. Pa koliko ćeš ti toga kupit? Za čeg ti to treba? Treba mi, ide velika gojspa, kirvaj, pa onda treba kolača i od sira i od svega. Domaći, a ja najviše volim tamo, mata za tobom da idem, znaš, to je provjereno. Ja znam da ti ideš... Sve provjereno kod mene. Tako je, tako je. Neću tamo po centrima kupovat. Najbolje volim. Svake subote i sride sam ja na pijaci. I onda, sad mi dajte jedan sir i jedan kajmak. E sad, vi znate omjer koliki je. Pola kile sira, pa, da, tako? Da. Tako je. I pol litre kajmaka, jel? Evo, ti sam metila već u kesu. Super. Sad ću metiti i kajmak. Vidi kaki je lip gust, mata. De vidi kaki je lip gust. A možda zbilja brašna ima? Nema brašna, nema brašna. Baš je taki, a i vrućina je, znaš. Trebao bi biti riđi. Ali je ovdje valjda ona držala u frižideru. Ili je u bunaru, u amperu. Klimu. Ona ima klimu. U mljekari. Znači ne ide u bunar sad dojivo, ko prije? Ne. Ide u frižider i klima. Gospodin, hvalite. Hvala lijepo, vidimo se opet. Evo, sad smo kod jedne reze, s naše reze, iz Donje Bebrine, koja isto dojivo prodaje, ali dole, ona nije gore.
Zašto ti sad tu dole, a ne su tamo gore? Zato što gore niko neće da ide, svima se teško po pet. Pa brže prodademo dole, zato nismo gore. Joj, pa sad je svi debel, da. Sigurno i od toga kaj maka tvojega. Ne, sigurno, jer je jako mastan. Jako mastan, to je isto prava roba iz Donje i Gornje Bebrine. Gornje Bebrine, da. Pa koliko ima iz Donje Bebrine, recimo, sad tu snaši na pijacu? Misli samo ti ili još ko ima da prodaje? Sad dole ili misliš i gore? Ne, ko se bavi? Inače, ima na 6-7. 6-7, da, nema više, neće niko da radi. Neće da radi. Da doji krave i da prodaje sir. E tamo se šale one s naše gore, tvoja rođača Manda od Bilog, da je metila brašna i šećera. Ti tako što mećeš u kraju? Ja ne mećem. A to mušterije, ne znam ni ja što one misle, gdje mi moramo napraviti od šećera i od masti i od brašna kajmak. Da. Evo njehaka gospoda Vrocka ide, ovo je poznata gospoda, nešto ona dolazi kupiti. Ne znam šta treba ona sada. Ajde da vidimo šta ona treba. Evo, ne mogu dočekati da završi. Ja sam došla, tražim jaja. Imaš svega, jel imaš jajca? Imam. E, gdje mi jajca? Hoću domaća jajca. Treba mi za kolače i pravo domaća. Ali vidim, imaš svega tude. I blitve, sve zdravo. Jel to sve ekološki, a? Znači... Super, super, prekrasno je. Drugi puta ću i šunke uzeti, vidim jako je lipa. Ne smijem previše. Sad samo pečem kolače za gojspu. Tamo je kirvaj kod mene u mom kraju i moram ispeći kolače. Evo, imam i sira i kajmaka i jajaca. Evo, hvala lipo. Evo, tu smo kod još jedne bebrinke i to iz Gornje Bebrine s naša Reze. Ona je poznata sirarica na Brodskoj pijace. Vidite koja je lipo spremita. Ima svašta. Jeste prodali? Kako ide prodaja danas? Danas ide super. Ide manje super? Manje više uvijek. Evo, prazne kante. Jel? A vi niko prodajete, rastačete na litre, kako to ide, jel? Koliko ko treba. I gospoje kupuju? Kako ne? Kad nemaju kravu. Kad nemaju kravu, da. Evo neka gospoja ide vamo, ne znam šta ona treba, ajde ti gospoda imamo, šta ti tu kupit? Joj, pa samo mlika, ja ti volim to domaće mliko što se rastače, ja njega ukiselim, znate. I onda kad mata dojde ovako malo mamuran, onda nas dvoje pijemo kiselo mliko, znate. To je prik i lik. E ja bi vas sad molila jednu litru mlika da mi natočite. Evo, Marica je mene dovela sad vude i kod jedne snaše Brđanke, to i nje druga. Marice, kakva je to snaša? To je snaša iz mog brđanskog kraja, moja je mama iz njezinog rodnog sela od Ozgo. I ovo je sigurno, došla sam zbog povrća, kupili smo i kajmaka i jaja. Nismo naši, vidiš, ona ima i kobasice, a ima i šljiva, jabuka, svega. Pa da, u sir i kajmak najbolje ide kobasica, vakul i nača, jel? Ali ima i ona sira, nekakvi drugčiji, to je... To je sa paprikom. Sa paprikom. I pečeni krompir kad bude, kućeš bolje. Svega, nema. Ona voli naše i folklore, nas prati svuda kud mi idemo. I kad je prilika, dojde i gledat. Da. Gdje ti me znaš, reci, otkud si ti? Ja sam rodom iz Gornjeg Slatenika, u Podvinju sam. A iz Podvinja, jel? A rođena u Slateniku, Gornjem Slateniku. Pa da, ona je od Dvorka, jel? Da, ali moja mama iz Gornjeg Slatenika. Da. Pa kako ide sad ta prodaja? Evo, sutra je Velika Gojspa. Pa dobro ide. Zato sam i došla na kraj. De vamo, de tamo, a nismo mi više mladi da mi moramo brzo. Evo, sad evo ja ću sebi uzeti jednu šljivu, ali ovo su... Jaj, dvojci. Evo ja tebe poklanjam tu. Dvojci. Sada se ja odvojčim. Joj, nemoj to želit.
Lipe su za jest, nije to špricano, to nije špricano, da. Tako je. Može. Snimili smo emisiju Šta ima na pijacu danas, dvije emisije, a sutra je naš blagdan Velika Gospa, kad se prikazuje ova emisija, pa dragi naši brođani, dragi naši župljani, nek vam je sretan taj veliki blagdan.